Poštovani gledalci i slušalci Kopernikus radio televizije Šid, dobroveče. Gost u našem studiju večeras je odlazeći ministar, da tako kažem, pošto je vlada raspuštena u vladi Srbije u tehničkom mandatu, gospodin Nebojša Stefanović. Dobrodošli i hvala što ste došli u naš studiju. Hvala vama na dobrodošlici i poštovanje sve vaše gledalce. Ja bih da krenem ovaj razgovor, pošto je to sad u ovom momentu i najaktuelnije, ova zbivanja što se dešava u Ukrajini i uopšte u svetu, bezbednosno, kako vi to gledate sad i šta mislite o tome? Kao što svi naši građani znaju, užasno teško vreme u celom svetu, dakle, nije to nešto što je vezano čak ni samo za Evropu, dakle, čitav svet. I ovo potvrđuje koliko su bile značajne reči predsednika Vučića, ne danas i ne pre mesec dana, nego pre mnogo godina kada je govorio i kada je insistirao na tome da stabilnost Srbije bude ključna poruka koju šaljemo. Mir, stabilnost i ekonomski rast. I samo to je važno. Dakle, naš posao je da se borimo da građani Srbije svaku krizu osete što manje, a da li će morati da osete, naravno, iako nemaju nikakve krivice, građani nisu krivi naše zemlje za bilo što što se dešava na istoku Evrope, ali, nažalost, ta tragična situacija govori koliko je naravno i sve ranjivo, koliko je sve krhko, pogotovo kada se tiče cena, kada se tiče ekonomije i koliko sve je povezano i reaguje, dakle, na tržištu, koliko jedna promena koja se desi u samo nekoliko dana može da promeni svet u kome živite, da ga stavi potpuno na glavačke. Naravno, naš posao je i mi smo to radili veoma intenzivno i u prethodnim godinama da se spremamo da Srbija uvek bude što zaštićenija, ne samo u vojničkom smislu, nego ekonomski, da ima dovoljne rezerve, da građani Srbije ne osete svaku krizu kao možda neke zemlje koje za nju nisu dovoljno pripremljene i da naravno se trudimo da, vodeći dobru, pametnu, domaćinsku politiku, politiku i vojne neutralnosti i politiku koju Srbija se bavi svojim narodom i vodi računa o svojim nacionalnim interesima i na takav način i najbolje štiti ono što su danas potrebe građana Srbije. A da je teško vreme, svakako jeste. A utisak je, ovo što ste malo pre rekli, i oni baš koji nisu nama naklonjeni, da sad odobravaju ovu politiku našu koju vodimo, umerenu, da tako kažem, i nesvrstanu. Neće biti lako. Neće biti lako zato što će svi uvijek želiti da se svrstate. To je i priroda velikih sila. Niko ne želi da vas pusti da vi budete svoji. Da kažu, da, oni imaju svoje mišljenje, svoju politiku, vode nešto što je interesu samo njihove zemlje. Svi žele i kažu, ne, stanite na našu stranu. I čak kada drugačije stvari izgovaraju, u suštini vam zameraju ako se ne svrstavate. Uvek ide pritisak da budete uz ovaj blok, ako niste uz ovaj, onda ste uz onaj, ako ste uz njih, onda ste naši neprijatelji i uvek ide tako. Ali nije naš posao da se dodvoravamo bilo kojoj zapadnoj, istočnoj, južnoj ili severnoj sili, nije naš posao da se dodvoravamo bilo kome. Naš posao je da se borimo za svoj narod. Naš posao je da se trudimo da Srbija sve ove krize preživi, da bude što manje oštećena, da ne ulazimo u bilo kakvu nestabilnost koja bi mogla u našem delu sveta da se oseti i na našoj zemlji i mi se borimo da tako i bude. Na kraju krajeva, politika i predsednika Vučića i, da kažem, vlade, bilo je i u prethodnih mnogo godina da se trudimo da u našem regionu mi budemo ti koji će biti i ozbiljniji i odgovorniji, čak i kada dođu neke izjave, provokacije od nekih naših, rekao bih, manje odgovornih komšija, da mi ne odgovaramo na to, da budemo makar i u retoričkom smislu mirniji, iako smo mogli, dakle, iako Srbija to ne radi zato što je slaba pa ne može da nešto odgovori ili se nekoga plaši, već baš zato što znamo koliko vredi mir, koliko je teško kad se na bilo koji način ratuje, kad se stvori bilo kakva nestabilnost, mi želimo apsolutni mir, da naš narod može da se radi, da se bori za bolji život sa sebi i svoje dece, da svakog dana pričamo koliko možemo da povećamo plate, koliko možemo da se više izborimo za neko novo radno mesto. I mislim da ta politika predsednika Vučića daje rezultate. Kao što ste vi rekli, to cene i oni koji nam nisu uvek naklonjeni, ali sam samo želeo da kažem da građani znaju, niko suštinski, ni zbog jače Srbije, ni zbog njene politike da vodi računa o svojim interesima, nije previše srećen. Vi kao ministar odbrane to sigurno najbolje znate. Koliko naša vojska može da ostane, da tako kažem, neutralna? To je trajno opredeljenje Republike Srbije. Dakle, naša
politika je da budemo vojno-neutralna zemlja. Vojno-neutralnost podrazumeva da zaista želimo da sarađujemo sa svima, sarađujemo u svim oblastima koje su nama od interesa, dakle mi biramo šta su oblasti kojima sarađujemo sa svima, ali ne želimo da nas bilo ko uvuče u bilo kakvo vojno svrstavanje, jer zaista smatramo da je politika vojne neutralnosti najbolja trenutno i za vojsku i za Republiku Srbiju. I naravno da je posao, ključni posao naše vojske, i ona to radi majestralno, rekao bih, da osigura da građani Srbije budu bezbedni svakog dana, da se tako osjećaju, da jača, ne da bi nekog ugrozila, već upravo da bi destimulisala svakoga ko bi pomislio da će nekom vojničkom ili nevojničkom pretnjom uticati da Srbija bude slabija, da je napadne ili ugrozi na bilo koji drugi način. Vojska Srbije je tu da zaštiti svoj narod i ona će taj posao uvek obavljati. Da li je vojska naša u stanju to da uradi sad? Danas jeste. Danas jeste i naravno ona jača i svakoga dana. Trudimo se da povećavamo sposobnosti vojske. Nije, nažalost, uvijek bilo tako. I moram da kažem, i razgovarao sam sa ogromnim brojem ljudi u vojsci, dakle za ovih godinu i po dana, i sa starešinama i sa običnim vojnicima i sa ljudima koji rade u, da kažem, sektorima ministarstva koji podržavaju vojsku. Prosto, ljudi su se osjećali u jednom periodu do 2012. rekao bih ponižen, zato što navikli su da naša zemlja baštini tu tradiciju snažne vojske, narodne vojske, koja je uvijek bila sposobna ili makar činila sve što može da zaštiti svoju zemlju. A nikada osvajačka. I nikada nikoga nije ni napadala, niti osvajala. I to je u jednom trenutku bilo jako teško za te ljude da shvate da vlast, tadašnja vlast, ne samo što ne ulaže u vojsku, i ne ulaže ne samo ne u plate, opremu i tehniku, ne ulaže u bilo kakav razvoj, niti u razmišljenja ta vojska treba da se stavi na raspolaganje sopstvenom narodu, već su radili apsolutno na destrukciji vojske. I to je ljudima jako, iz vojske jako teško padalo. Znate, to su ljudi koji su hrabri ljudi, koji ja su sam čestiti ljudi. Sigurno sam upoznali veliki broj takvih ljudi. Upravo to hoću da vam kažem. Veliki broj penzionisanih oficira, visokih činova, od pukovnika do generala, koji bukvalno, samo što ne plaču, za onim što se dešavalo u gledali jednom periodu. Gledali su, nisu ljudi mogli da to promene, oni nisu mogli da to promene. Oni koji su bili na vrhu vojske i na vrhu države i ministarstva, oni su donosili odluke koje su bile katastrofalne po našoj zemlji. I, nažalost, takva vrsta politike je dovela vojsku u jednom trenutku do zaista jedne zastrašujućeg stanja. Jer vi imate tehniku koja je zastarela, koja nije ni modernizovana. A dobar deo uništen. Jedan deo isečen i uništen, jedan deo rasprodat, jedan deo toliko zanemaren da vam trebaju godine da ga povratite u neko operativno stanje. Čak i ako bi bila perspektivna, mogla se upotrebiti oprema. Veliki deo ljudi koji su imali vojničko-ratničko iskustvo, penzionisan. Jedan deo ljudi ostavljen sa tako malim i bednim platama da su destimulisani i otišli. Gotovo 30.000 ljudi u jednom relativno kratkom periodu, za 5, 6, 7 godina, napustilo do 2012. godine vojsku. 30.000 ljudi, zamislite taj stroj. To je ogroman broj, da. I to je, kad kažem, pričam o profesionalnom kadru, ja ovde ne govorim o onoj meri ukidanja dobrovoljnog, odnosno redovnog služenja vojnog roka kad vam je otišlo neki regrutni sastav od 40.000 vojnika. Dakle, ne govorim o tih 40.000. Ja govorim o dodatnih 30.000 oficira, podoficira i profesionalnih vojnika, ljudi iz tehničkih službi, vojno-tehničkog instituta, inženjera, dakle, sposobnih ljudi koji su u tom periodu napustili vojsku. Naterani da napuste vojsku. Dakle, naterani jer nisu mogli da žive od toga. Ili su na neki drugi način naterani. U svakom slučaju, užasno teška vremena koja faktički su u našoj zemlji bila, narod je bio prepušten na milost i nemilost, a i vojska, pošto je narod nadelila tu sudbinu. I onda u takvim vremenima, naravno, srećom se dogodio jedan jak lider, predsednik Vučić, koji tada i kao premijer i ministar odbrane i kasnije kao predsednik, je shvatio šta je to što treba da uradimo. Ja mogu da kažem, svaki detalj je vezan za vojsku, ali naravno prvenstveno za ekonomiju zemlje, jer da budem i iskren prema vašim gledovacima i prema svim građanima, bez novca, bez fabrika, bez ekonomije, odakle bi mi imali novac da uložimo u vojsku? Kako da kupimo nove helikoptere, nove oklopne transportere, da modernizujemo tenkove, da naši vojnici imaju bolje plate? Ja sam ponosan na činjenicu da sam svaki put kad sam razgovarao sa predsednikom, kad smo zaista, to su ozbiljne rasprave.
dakle, analizirali čitavu situaciju u ministarstvu, u vojsci, šta treba da uradimo da privučemo više ljudi da se prijavljuju i da služe vojsku, ali da se priključuju vojsci i kao inženjeri, i kao oficiri, i kao vojnici. I naravno, i pored ove će sad, imali smo treće povećanje plata, naravno, ja verujem da ćemo ih imati još, i trudimo se da, pored investicije u opremu i tehniku i u plate, uvek radimo na ugledu vojske, da se pokaže koliko država ceni svoju vojsku, koliko predsednik ceni sve te ljude koji se bore svakoga dana da bi naša zemlja bila, dok mi spavamo i dok razmišljamo o svim divnim stvarima kao što i treba, kad razmišljamo o godišnjim odmorima i o platama i o poslu i o fudbalskim utakmicama, o svemu, dok to u tom trenutku ti ljudi su i na položajima i na radarima i u avionima i da kažemo u svakom trenutku se bore da mi ne osetimo taj teret koji oni nose na leđima, a da znamo da smo sigurni. Ja sam naišao sad na podatak, evo koliko danas, jedan svež podatak, da se 600 mladih ljudi i dobrovoljaca javilo za služenje redovnog vojnog roka sad za mart. Da, imali smo preko 700 čak onih koji su se prijavili. To na nivou jednog puka, to je veliki broj. Pa, da kažemo, jedan jak bataljon, negde oko 500 njih. Imamo još jedno 50 koji nisu završili, kad su se javili, nisu završili sve preglede. Jedan deo ljudi nismo uspeli da obradimo. Ja se nadam da će oni u junskoj klasi, da kažem, se javiti na dobrovoljno služenje vojnog roka. Ovi koji su u martu upućeni, njih gotovo 500, jedan novi, bolji broj nego što smo imali ranije. Dakle, još uvek ja nisam zadovoljen i mislim da možemo još više, naravno. Ali smo se trudili, dakle, uz podršku predsednika vlade povećana je plata. Mi sad imamo i vojniku na dobrovoljnom služenju vojnog roka, isplaćujemo platu koja je negde u nivou 36-37 hiljada dinara mesečno. Za garantovane minimalne prilike, malo više. Dakle, čak nešto manje, mislim da je nešto manje od minimalne zarade, ali ovo nije plata. 35.200. E, onda nešto više. Onda nešto više. U tom slučaju ću da vam kažem koliko je to bio značajan faktor. Jer kažem svim mladim ljudima koji žele da vide, prvo da služe svoju zemlju, ima jedan deo ljudi koji se opredeljuju da posle toga nastave karijeru kao profesionalni vojnici, profesionalni podoficiri. Imamo stalno kurseve i za podoficire i za naravno vojne škole i za akademiju. Ove godine imamo značajno veći broj prijavljenih, da kažem, u svim vojnim školama i akademiji i zbog toga mi je drago. Ali svi ovi mladi ljudi koji dolaze, ja sam im iskreno zahvalan. Hoću se zahvalim tim ljudima jer dolaze da dobrovoljno služe svoje zemlje. Oni će 6 meseci provesti u jedinicama svoje zemlje. Oni su sada počeli svoje obuke i u Somboru, i u Požarevcu, i u Valjevu, dakle, u ta tri centra. I oni će uskoro polagati zakletvu, da kažem, svoje zemlji, posle prvih mesec dana obuke. 6 meseci će biti u našim jedinicama i to rade zaista iz velikog patriotizma i ljubavi prema Srbiji. A nakon toga napravili smo nova pravila, dakle, olakšali smo prijeme. Svako ko bude želeo od njih da nastavi da bude profesionalac, da radi u svojoj vojsci, moći će to bez daljnja čekanja. Dakle, bukvalno sledećih dana, nakon završetka 6-mesečne obuke dobrovoljnog služenja, moći će da nastavi kao profesionalac u jedinicama vojske, sad već sa značajno većim platama. A bez jake privrede to je nemoguće? Bez jake privrede ništa ne može. Dakle, jaka privreda je garant svega. Uz bolje plate, uz više novca u budžetu, možete da investirate i u puteve, možete da investirate u izgradnju škole, bolnica, poboljšanje uslova, zdravstvo, a naravno da investirati u svoju vojsku. Baš to u vezi toga i hoću da vas pitam, s obzirom na ovu sadašnju situaciju vezanu i za Ukrajinu, veliki broj stranih investitora je kod nas, koji sigurno doprinose i utiče na rast našeg društvenog proizvoda i na našu privredu ukupno. Da li postoji opasnost, da tako kažem, da se taj broj investitora smanji posle ovih događaja u Ukrajini, pošto niko ne zna više na šta će to sve izaći? Pa mi upravo kroz politiku stabilnosti, mira i neutralnosti i pametnu politiku koju vode predsednik i vlada se trudimo ne da niko ne ode, nego da novi dođu. I ja verujem da će i građani ovde kod vas imati priliku da vide kako to izgleda konkretno, kako izgleda kad investitori dolaze na ozbiljan način, ali ne samo sada, nego i da kažem u narednom periodu, jer mi postajemo atraktivni, da kažem, iako se trudimo da povećavamo stalno zarade, naravno, ali se postajemo atraktivni, ljudi shvataju da su ovde obrazovani ljudi koji mogu da rade u ozbiljnim industrijama
da kažem, koje mnoge zemlje ne mogu da nađu takvu vrstu kvalifikovane radne snage, ali naravno moramo da poradimo i na tome da budemo svesni da bez dece nećemo imati ozbiljnu budućnost ako se svede na to da ćemo da budemo potpuno realni, da ne pričamo ljudima nešto što nije realno. Za 20, 30 ili 40 godina, ako ne budemo radili na tome da imamo budućnost, imat ćemo sve manje radnika i onda ćemo imati faktički da će možda želeti ljudi da otvaraju ovde fabrike, ali u njima neće imati ko da radi. Ono što je naš posao jeste da čuvamo mir i sigurnost naše zemlje, da svako ko dođe od investitora, svako, domaći ili strani, da zna da je njegov novac i kapital da su ovde sigurni, da mu je sigurno da ima jednu mirnu zemlju u kojoj će moći svoj posao da obavlja potpuno bezbedno i onda imati i garanciju da će ti ljudi dolaziti. Ja sam zahvalan naravno i svim onim zemljama koje se bore i trude i koje zajedno kroz svoje privredne komore se upućuju kompanije da dođu da razgovaraju u Srbiji sa našom privrednom komorom i vladom, kabinetom predsednika, i znam koliko svi ti ljudi ulažu energiju da ovde dovedu i jednu fabriku, i 10, i 20, i 100. Kad se otvorilo prvih 100 fabrika, znate, to ta priča u koju ljudi nisu verovali. Sver, tako. A ja znam da nisu verovali. 2012. ja se sećam, tu je govorim, to je bilo jedna zanimljivost kada su ljudi tada okupljeni oko bivše vlasti i oko njihovih tajkuna, kada su pravili jedan performans gde su rekli, znate šta najbolje uspeva u Srbiji? E, to je Vučićeva fabrika za kamene temeljce. Želeći time da kažu, eto, mi samo u stvari stavljamo kamene temeljce i nikad se ništa tu neće izgraditi. Valjda polazići od sebe, oni su tako radili pa su mislili da će drugi. Kad je niklo prvih 10, 20, 50, 100 fabrika. Učutali se. Pa besmisleno da se sad pričaju vam, videte u tu fabriku, radite u njoj, imate i dobru platu, a onda vam neko kaže, ne, u stvari vi ne idete u tu fabriku jer ta fabrika ne postoji, a tu platu koja kad smo mi bili vlasti bila 0 dinara, a sad imate 50, 60, 70 hiljada dinara, e vi onda, to u stvari ne postoji, vi to zamišljate. Naravno, da su videli da je to dobro, priča. Da taj privredni rast i bruto društveni proizvod jačaju kod nas i rastu zbog vojske. Ja bih vas sad molio da se vratimo opet... I ne samo zbog vojske, zbog zdravstva. Naravno, zbog svega, naravno. Ali sad u ovom momentu da razgovaramo o tome, opremljenost vojske trenutno. Ja se sećam pre jedno 15-20 dana, predsednik Vučić je čak najavio da ćemo nešto i novo dobiti, da ćemo biti svi jako obradovani i iznenađeni. Jel nam o tome nešto možete reći? Pa neću da govorim o detaljima, dobro, ali ja želim da građani znaju da mi uvijek razmišljamo da Vojska Srbije mora da bude, kao garant bezbednosti u Srbiji, najbolje opremljena vojska u regionu. Odnosno, mi stremimo ka tome. I tu opet radimo na nekoliko polja. Dakle, naš prvenstveni zadatak je da to radimo kroz domaću privredu. I vojnu industriju, dakle, 18 fabrika namenske vojne industrije, i naravno kroz privatne kompanije, naše vlasništvo u našoj zemlji, koje u kooperaciji sa državnim kompanijama prave od sistema za hlađenje do dronova. Dakle, važno nam je da svi oni koji mogu da doprinesu, da iskoristimo njihovo znanje, jer mnogo je značajno kad vi ne morate da ulažete vojni resurs, novac ili inženjere kojih nikad nemate dovoljno, da sledećih 2, 3 ili 5 godine razvijaju nešto ako je neko već razvio. A dovoljno je dobrog standarda da ga vojska prihvati. Neće vojska da prihvati ništa što je ispod standarda. Dakle, ako vojska prihvati kroz tehničko-opitni centar, kroz sektor za materijalne resurse, Ministarstva odbrane, kroz uprave za opremanje, ako oni svi urade sve te testu i kažu da je dobro, verujte da je to dobro. I nekad smo mi svi željni da to ide i brže nego što ide, ali taj kvalitet koji se dobije na takav način je garancija da će naši mladići i devojke u uniformi imati najbolje. E, trudimo se da pronađemo tehnologiju budućnosti. Dakle, mi znamo da su sve ono što imamo danas i što smo unapredili modernizovani, to je ipak oprema i tehnika koja je iz nekog prošlog perioda. Dovoljno dobra za naš region, ali mi nikad nismo zadovoljni rečima dovoljno dobro. Mi uvek želimo najbolje. I zato danas razgovori investicije u robotiku, bespilotne letelice, besposadna vozila, u informatiku, u IT, u veštačku inteligenciju, su budućnosti za vojsku. Jer vi morate da razvijate sisteme, daću prost primjer, kao današnja Nora. Naša Nora koja je razvijena u našoj zemlji, koja je napravljena kao sofisticirana haubica koja se automatski, da kažemo, na vozilu i kreće, i puni, i gađa, i u različitim režimima,
danas nju opslužuje duplo manja posada nego kad smo, recimo, pre 20 ili 30 godina imali haubice koje je vukao kamion, ta posada morala da je razvuče, pa razvuče lafete, pa postavi na položaj, pa prinese municiju. Danas imate i automatski punjač, ona za nekoliko minuta se postavi, izbaci, da kažem, ojačanje, odnosno one utvrđivače gde stabilizatore da može da gađa, automatski na osnovu komandnog vozila koje je već na terenu daje koordinate za gađanje i on može da koordinira, komandno vozilo može da koordinira čitav divizion, dakle od 18 nora koje gađaju ciljeve na kilometraži koju želite. Naravno, pored toga što smo imali i povećanje dometa i što radimo na novoj municiji, dakle, to je pamet. Vi time pokazujete koliko sa manje ljudi, a više tehnologijom i pameću imate oružje koje faktički je snažno odvraćajuće sredstvo. Naravno, dronovi na kojima radimo, dakle, razvoju domaćih drona, znači pored onoga što imamo od dronova koje smo nabavili iz inostranstva, dakle, radimo na onome što možemo sa stranim komponentama, ali i ovde sa domaćim kompanijama da razvijemo više različitih vrsta dronova koje su potrebne, pa naravno imamo i svoje bespilotne letelice drugih tipova i naravno neće to biti kraj, mi nastavljamo da to razvijemo u budućnosti jer vidimo šta se dešava, dakle to će svakako biti u narednih 10, 20 ili 30 godina jedan deo budućnosti. Kad u to integrišete veštačku inteligenciju koja može da upravlja velikim brojem dronova, koja može da upravlja sistemima vatre, koja može da faktički zadaje i ciljeve i da koordinira snage, vi dobijate jednu vojsku budućnosti. I mi u to ulažemo novac, kao što ulažemo u domaću industriju sredstva koje ste mogli da vidite i u Lazari i u Miloše. Dakle, mi naše vojnike stavljamo u oklopna vozila, nema više kamiona, mislim, hoćemo da u nekom narednom periodu ne postoje ni jedan vojnik koji će se prevoziti u neoklopljenom vozilu. Dakle, kada ide na izvršenje borbenog zadatka, mora biti u oklopu određenog nivoa da je zaštićen i od puštene municije, od mine, od svega, da time pokažemo koliko je naša domaća industrija mogla da napreduje i koliko se danas ozbiljno razmišlja da oslanjajući se na svoje snage imamo dovoljno dobra sredstva, ali razmišljamo i onome što je sutra, ne samo što je danas, i u budućnosti. Ali evidentno je... O PVO, avionima, mislim da bih mogao da pričam s vama jedno sat vremena. Do ujutru. Dok koliko smo napredili, nažalost u vremenu do 2012. bilo je dana, što je užasno teško padalo i pilotima i ljudima iz vojske, kada nismo imali jedan avion. Znate, vi niste u stanju da čuvate svoje nebo ako ne možete da podignete jedan lovački avion na nebo. Danas imamo, Bogu hvala, zahvaljujući i predsedniku Vučiću i onome što je uradila, da kažem, vojska u prethodnom periodu, imamo respektabilan broj aviona koje mogu da štite nebo Srbije, novih helikoptera od Mi-35, Mi-17, H-145, M, Gazela koje smo remontovali. Dakle, ozbiljan broj i helikoptera i aviona koji danas mogu da budu u zaštiti neba naše zemlje. To je evidentno, ministre. I slep čovjek vidi da je vojska mnogo bolje opremljena, da se na tome vrlo ozbiljno radi. Mene interesuje, a i veliki deo javnosti, naravno, da li imamo ljudstva dovoljno? Da li imamo dovoljno opremljenog ljudstva da to sve opsluži? U ovom trenutku imamo, ali mi razmišljamo o tome da li ćemo ga imati sutra. Dakle, pored ovog što sam rekao da se zaista teži da oslanjujući se na superiorniju tehniku zamenimo neke procese u kojima ćemo ljude moći da preformiramo, šaljamo na drugačije zadatke i da možda neke dužnosti koje su bile periferne, da sa tih dužnosti sklonimo ljude, da ih stavimo na suštinske zadatke i dužnosti, mi moramo razmišljati o privlačenju novih ljudi u vojsku. To je zadatak u svakoj zemlji. Nije lako takmičiti se. Razgovarao sam sa jednim oficirom pre nekoliko mjeseci, on kaže, ministre, u našem gradu privreda jača u smislu, ja kažem, pa to je super vest. On kaže, nije, to mi je konkurencija za vojnike. Naravno, on se šali, ali to je ta pozitivna konkurencija. Danas vi otvarate fabriku u kojoj kažete da fabrika će davati tu i tu prosečnu platu. Mi moramo se takmičimo sa tim. Ja moram da bih ponudio tim mladim ljudima da dođu u vojsku, moram da im ponudim najmanje toliko. A pošto će raditi i teži i opasniji posao, moraju da budu i nešto bolje plaćeni. I sa perspektivom, naravno, napredovanja, nagrađivanje i svim onim ostalim što ide uz to. Dakle, trudimo se da se borimo da privučemo ljude. Ono što je izazov, naravno, su
specijalisti tehničkih, informatičkih, struka, veštačke inteligencije, dakle inženjeri, matematičari, svi oni koji su nam deficitarni, realno, i ne kod nas, svuda u svetu. Ali kad smo kod toga već. I tu morate da se uložite novac, znači kroz stipendije mladih ljudi na fakultetima, otvaranje smerova na fakultetima koji bi bili namenjeni za vojnu industriju, ali i da se borimo za te ljudi. Ali kad smo već kod toga, do popune i vojnog kadra, dokle se stiglo i da li se još uvijek razmišlja i na koji način o redovnom služenju vojnog roka? Nismo doneli takvu odluku još uvijek, dakle razmatramo, jer nećemo da u bilo kakvu takvu odluku, ja sam to rekao mnogo puta, nećemo da žurimo. Nećemo da to bude odluka doneta preko noći, pošto mnoge stvari koje su upropašćene za 10 godina, tih od 2000, recimo, četvrte, druge, treće, četvrte do 12. Mnoge stvari koje su upropašćene, treba ih sad, dug proces je da to vratite. Jer, znate, služio sam vojsku u kasarni Janko Čmelik u Novom Sadu. Otišao sam u tu kasarnu. Posle mnogo godina vratio se tamo. Znate kako izgleda ta kasarna? Probila trava, drveće, razvaljene zgrade. Ono više ne liči. Tamo gde smo spavali, u našim spavonicama, ne biste mogli ni vatru da založite koliko je razvaljeno. Sve skinuto, zgrade popucale po pola. Prosto sam, kao da je prošao neki najstrašniji orkan i tajfun tuda, samo zato što je doneta odluka da se to napusti. Hoću da kažem, kad vi, ok, možda ta kasarna treba da ode, i možda tu treba da se smesti nešto drugo, i treba da razgovaramo sa gradom Novom Sadom, ja jesam za to da se iz centra grada izloči vojske, da se stavlja u baze, jer to je moderniji i bolji pristup. Ali hoću da kažem, da li je trebalo pustiti mnoge stvari, ovo sam dao primjer, nešto sam video svojim očima i negde sam spavao svaki dan, godinu dana, dakle, da li je trebalo pustiti sve te stvari da propadnu? Naravno da nije. A kad dođete tamo da je propalo, možete li vi za mesec, dva ili šest meseci da to popravite? Ne možete. Treba mnogo vremena i mnogo novca. I naravno, kad su ostavili zemlju koja je bilo ekonomija na kolenima, bukvalno na nivici propasti, vi sad morate da uložite mnogo energije, mnogo snage i da izgradite zgrade, dakle da infrastrukturno popravite, jer ovo je već potpuno novo vreme, mladi ljudi danas koji dolaze u vojsku i na dobrovoljno služenje očekuju savremeno, toplo, da to budu i uslovi smeštaja, i boravka, i opreme, i obuke, koje mi nismo tada mogli ni da zamislimo. Oni danas to očekuju. Mada, moram da kažem, ja razgovaram skoro sa svakom generacijom, sa većim brojem ljudi koji dođu da služe vojsku. I oni su toliko patriotski nastrojeni i toliko im ništa nije teško, da ja moram zaista i njima i njihovim roditeljima da kažem jedno veliko hvala, ogromnu zahvalnost osjećam prema tim ljudima, zato što ne samo što im ništa nije teško, nego su došli da kažu da hoće da urade sve što treba da urade za svoju zemlju, za svoju Srbiju. Mnogi od njih, neki čak dolaze samo da odsluže tih šest meseci i idu dalje, dakle, ne samo sa namjerom da se zaposle. Naravno, jedan deo ljudi koji žele da nastavi svoju karijeru u vojsci. I to je, kada razmišljate i o redovnom služenju i o, da kažem, u dobrovoljnom, uvek morate da te odluke balansirate u najboljem interesu vojske Srbije i naravno šta je ono što možemo da platimo, šta je ono što je za nas najatraktivniji i najbolji model, pogotovo imajući u vidu da dobijate sve složenije borbene sisteme, sve složenije, gde vam mnogo više znači jako dobro opremljena i obučena posada nego neka koja će se samo menjati na 3 meseca. Znači, i to je element. Znači, ja uvek tu izuzimam svoje mišljenje, ja znam šta ja mislim o tome, ali želim da čujemo i šta kaže generalštab, to je ozbiljna analiza, želim šta kaže javnost i o tome ćemo imati priliku da razgovaramo. Dakle, ono što sigurno je za građane važi, nećemo doneti odluku preko noći, hoćemo da se o tome donese jedna čvrsta temeljna odluka, šta je najbolje za našu zemlju. A skoro se pojavilo, evo i naš snimatelj je dobio, juče preključe, ne mogu da setim nešto, ti kad si dobio poziv civilne zaštite, pa se to malo te ne proglasilo da je opšta mobilizacija, da je ne znam šta. Evo, iz prve ruke nam recite o čemu se radi. To su naravno, to su besmislene priče, a ja ću vam reći, to se plasira iz jedne nama susedne zemlje, iz jednog od medija koji su bliski bivšem šefu jedne od obaveštenih službi te zemlje, dakle, znamo i ko plasira i zbog čega. I cilj je naravno da se Srbija predstavi kao neki remetilački, rušilački faktor oko besmislic. Dakle, to se dešava unazad 20-30 godina,
Ministarstvo odbrane formalno poziva sve. Za sve što se dešava u zemlji mi pozivamo, jer tako je sistem odbrane napravljen. A pozivaju ljude da budu u civilnoj zaštiti, znači to su vežbe civilne zaštite, uvođenje u evidenciju civilne zaštite, vatrogasaca i svega ostalo. Znači s vojskom ti ljudi nemaju nikakve veze, neće videti vojsku. I sa opštom mobilizacijom. Ma, kakva opšta mobilizacija, to je besmislica. Znači radi se o nekoliko desetina ljudi ili nekoliko stotina ljudi na godišnjem nivou koji se pozivaju na vežbe civilne zaštite. Znači ne za vojsku, nego za vatrogasno-spasilačke jedinice. Dakle, s vojskom nikakve veze nemaju. Na kraju krajeva, pa naša zemlja valja, ako sutra bude imala, ne daj Bože, poplavu ili požar ili zemljotres, ne treba kaže, mi nismo želeli nikoga da pozivamo, nikoga da ga uvežbamo, a onda kad vam trebaju ljudi da brane, koji treba da imaju znanje kako se prave obalu utvrde, kako da imaju znanje da vas izvuku iz požara, kako se postupu u zemljotresu, onda kažete, što ih niste obu, onda će svi ti koji nas kritikuju, pogotovo ako to neko pita ovde kod nas, pošto uvek ima i neki dežurni kod nas kritičar, onda vas pitaju, pa što niste radili na tome? Što niste formirali te jedinice? Što niste te ljude utrenirali da znaju da izvuku iz požara, iz poplave? Eto, samo o tome se radi. Kad spominjate poplave, to je ja baš po informacijama kojima ja raspolažem, inžijaški puk je jedan od najopremljenijih i stvarno ga svi poštuju. I kad su poplave, i zima ova kad je bila mećava, vojska je uvek priskakala u pomoć. Znači, ovo konkretno, o čemu smo mi malo čas pričali, Ministarstvo unutrašnjih poslova, da. Ono što se tiče vojske, one inženjerijske i pontonirske jedinice, puk. Tako je, oni koji se nalaze, da kažem, na stalnom zadatku da se bore sa tim, zajedno sa pripadnicima vatrogasno-spasilačkih jedinica, to su najbolji ljudi koji imamo za to. I to su ljudi koji mogu da vam daju i znanje i koji nam koriste u onoj, kako se to u vojsci kaže, u trećoj misiji pomoći civilnom stanovništvu u otklanjanju toga, da li vam treba da se inženjerijom prokrči neki put, da se nešto utaba, da se raskrči, da se prođe, da se izgradi, da se pomogne stanovništvu i u svim tim vanrednim situacijama. U osnovu vi znate, kada je teško, vojska je Srbije uvek tu uvek prva, uvek je tu da dođe da uradi sve za svoj narod, jer vojska je u svoj narod, to je prirodno. Vojska je potekla iz naroda i nema tu, to je neraskidiva, vekovna, neodvojiva veza. To je narodna građani vojska. Građani znaju, kad vidite vojnika na ulici, vi znate da je neko došao da vam pomogne. U vojsci još par reči samo, pa ćemo preći na drugu temu. Vidimo u susednim zemljama, u Hrvatskoj, da se nivo vojske na borbenu gotovo povećava taj nivo ili ne znam na koji stepen stavlja. Neki dan je predsednik Vučić izjavio da mi nemamo potrebe za tim. Možete vi da malo to prokomentarišete? Pa nema potrebe, dakle i predsednik je rekao nema potrebe da se na bilo koji način povećava borbena gotovost, odnosno stavljanje u neki povišeni nivo borbene gotovosti naša vojska. Ona obavlja redovne zadatke i mi faktički sa tim redovnim zadacima obezbeđujemo sve ono što vojska treba da obezbedi. Dakle, živimo u jednoj normalnoj zemlji koja na ozbiljan i odgovoran način vodi politiku, upravo da vojska ne bi morala da bude angažovana. Dakle, vojska je uvek tu za ne daj Bože. Dakle, i mi se trudimo da vojska ne mora nikada bude upotrebljena, ali da svi znaju da je tu i to je najbolji i oslonac i to je najbolje, da kažem, zaštita za zemlju kad vi znate da neko ko razmišlja o tome da nešto nažal učini Srbiji, zna da tu postoji taj faktor koji se zove Vojska Srbije, koji mora da uračuna i kaže nemoj ipak, ovi će biti jedan tvrd orah za svakoga. I takva vojska nama i treba, koja je normalno, mirnodopski radi, tu da pomogne stanovništu u bilo kakvoj situaciji, ali da mi očuvamo naš mir i stabilnost. Nama je mir i stabilnost najvažniji za rast. Bez toga nema ekonomije, nema bilo čega. Svi ostali nisu uvek u našem regionu svi dobronamerni prema Srbiji. Nažalost, ne raduju se mnogi kad kažete raste nam BDP, imamo ekonomiju koja privlači fabrike. Što bi se oni više radovali da fabrika dođe u Srbiju, a u neku njihovih zemalja? Da li su željni da rade na infrastrukturi, na putevima, na gasovodima? Da li su željni da urede građevinske zone, slobodne zone, industrijske zone? Da li su spremni da rade više sati? Da li su spremni da brže izdaju građevinske dozvole? Da li su spremni? Očigledno nisu. Jer, znate, tako se borite za investitora. Ponudite čoveku koji hoće da dođe i kaže daćemo građevinsku dozvolu za najkraće moguće vreme, pružit će vam uslove koji su dobri, daće vam mogućnost da imate dovoljno kvalifikovane radne snage i ljudi hoće da dođu. Hoće da zarade novac. Naravno, pa ne mislim ja da neko dolazi u Srbiju od investitora da bi za nas zaradio da nas časti. Ne, on zarađuje za sebe. A uz to zarađuje i za nas. Plaća ovde porez, plaća plate ljudima, raste nam BDP zbog toga, jača nam ugled Srbije i
učimo, skupljamo znanja. Naši ljudi su deo tehnologije koje su tehnologije budućnosti. I to je politika naše zemlje, politika predsednika Vučića. Dajte da privučemo fabrike, dajte da privučemo ljude koji znaju u poljoprivredi šta se radi. Dajte ljude, znate, pre samo 20-30 godina, pogledajte koliko smo imali proizvođača vina. Pogledajte koliko imamo danas. Evo samo jedna oblast. Evo samo u našoj opštini. Samo ovde. Samo ovde. Fruškogorska regija. Evo da ne idemo dalje od Vojvodine. Pogledajte koliko se vinarija, malih vinarija, srednjih, velikih pojavilo. Koliko je porastao kvalitet tog vina. Koliko se toga izveze. Koliko novca ti ljudi zarade od toga. Pa to je sjajna stvar. A zar bi to sve moglo da niste imali državne subvencije za to? Pa državne subvencije, pa i na kraju krajeva zahvalna sam i za ono što smo imali, kažem, kroz različite grantove i projekte iz Evropske unije, iz svih, a opet zahvaljujući zemlji. Da zemlja nije brže napredovala i razvijala se i postizala standarde, ne bi ništa od toga ne bilo. Dakle, uz mnogo rada sve možete. Kad se ne radi, onda imate da kukate na komšiju. I nažalost, ja to preporučujem i svima. Pustite vi Srbiju da se razvije i da raste. Borite se za sebe. Borite se da vi rastete. Nemojte da nam smeta naša fabrika ili naša jača vojska ili veće plate. Borite se vi za svoje. Mi nemamo ništa protiv što svako od naših komšija pokušava da jača i da raste. Neka se bore za sebe. Nemamo ništa protiv. Ali nemojte da to pravo uzimate nama. Mi hoćemo se borimo za svoje narod. Ministre, evo ga, o vojsci još samo sledeće pitanje. S obzirom na ovu situaciju u Ukrajinu, energetsku krizu, kakve su naše ratne rezerve i što se tiče energije, nafte? Naravno, to je vojna tajna u detaljima, ali hoću da kažem da građani treba budu potpuno mirni. Naravno da mi razmišljamo o tome, znate da je složena situacija vezana sa energenti i značajno poskupljuju. Znači, ratne rezerve su popunjene. Ali ono što je za nas bitno, što se tiče Vojske Srbije, zadovoljni smo stanjem naših rezervi, koje su u prethodnih nekoliko godina i značajno povećane, a mi ih uvek povećamo i mi sebi postavljamo sledeći cilj, da uvek imamo i za više meseci i veće količine i sve ostalo, dakle, i da povećamo skladišne kapacitete. Sve su to zadaci, jer, znate, nekad se admini, kao što su ukidali svojevremeno cele brigade, pukove, hemijskom olovkom, pa onda veštački stvorite više. Kažete, sad ukidamo ovu brigadu, kad ukinete brigadu, onda je to oružje, odnosno naoružanje koje bi pripadalo toj brigadi. Sve herojske brigade su ukinute. Tako je, i 72. i 63. pa je odlukom predsednika Vučića iz juna 2020. to vraćeno. Ali vi onda kad ukinete veštački neku brigadu administrativnim potezom, vi ste ukinuli naoružanje koje joj pripada. Mislim, ukinuli. Stavili ste ga veštački u višak. I onda ste uništavali, lomili, rashodovali, prodavali, radili svašta s tim. E sad, naravno, kad hoćete da sve to povećavate i kažete, da, mi hoćemo da preformiramo, da izgleda drugačije, kad povećate formaciju, onda vam se javi i potreba za većim brojem. I za hranom, i za opremom, i za zaštitom. Mi nismo, kakva vojska do 2012. nisu tri pancira imali. Pričamo o pancir persucijama koji su, mi danas imamo sa Junkom, nam u ovoj godini stiže za ogroman broj vojnika, neću da kažem tačan broj namerno zbog bezbednosti, ali mi za ozbiljan broj ljudi kupujemo novu balističku opremu, potpuno zaštitu, i novi šlem, i nov pancir, novo uniforma. Znači, to su stvari koje su, danas ih mi vodimo kao normalne. One su pre samo 10 godina bile nezamislive za običnog vojnika. Vi ste i član predsedništva Srpske napredne stranke. Tako je. Ušli smo u predizbornu kampanju. Evo, za nama nešto manje od mesec dana izbori. Možete nam reći čime ćete ovu predizbornu kampanju ići i šta ćete građanima, da tako kažemo, obećati, šta će se raditi i šta mislite o tome? Pa to su dve važne stvari. Kada god razgovaramo sa ljudima, mi im govorimo pre svega o stvarima koje ćete da uradite za ljudi. Jer ljudi uvek zanima njihova budućnost. Šta hoćete da uradite za njih, za njihovu decu, za njihovu opštinu, za njihov grad. A šta je garancija da ćete to što izgovorite i kažete da, donosimo nove fabrike, hoćemo da uradimo ovo sve što smo doveli, to je u redu, nego hoćemo nove, hoćemo da uradimo nove puteve, hoćemo da sazidamo nove škole, hoćemo da unapredimo još bolnica, hoćemo da u svakom našem mestu bolnice, domovi zdravlja imaju još više nivo sa novom opremom, dijagnostikom, novim kvalitetom lečenja, da naša deca uče
strane jezike brže i bolje nego do sada, da budu informatički pismeni i zato ćemo da uvedemo, odnosno uveli obaveznu informatiku još u osnovnu školu. A neko kaže, izvinite, a šta je garancija da ćete to što vi sad kažete, šta je meni garancija da će to zaista da bude tako? Garancija je ovo što je urađeno u prethodnim godinama. Kad pogledate autoputeve po Srbiji, kad pogledate klinički centar u Nišu, kad pogledate klinički centar u Kragujevcu, kad pogledate klinički centar u Beogradu, kad pogledate nove COVID bolnice, koje će jednog dana, kada COVID bude iza nas, postati faktički bolnice u kojima će se ljudi lečiti od svega ostalog, kad pogledate povećanje plata, kad pogledate škole u koje smo investirali ogroman novac i obrazovanje naše dece, to je garancija. To smo uradili, ali dakle, uvek je za ljude važno da vide i šta je budućnost, jer mi moramo da se borimo za ljude i im pružamo sve više. Srbija je zemlja koja je željna napretka, koja je željna da mir i stabilnost koju imamo, da potraju mnogo desetina i stotina godina i da u tom periodu mi jačamo, da jačamo našu zemlju, da gradimo nove zgrade, nove ulice, nove puteve, da ulažemo u kulturu, da ulažemo u obrazovanje, da ulažemo u znanje i budućnost. I to ima, zato se i listi koji, čiji je nosilac predsednik Vučić i, da kažem, da su i najistaknutiji imena u našoj parlamentarnoj listi, najistaknutiji imena i naše nauke i naše umetnosti, da su ljudi koji su zaista svojim imenom i prezimenom postigli mnogo toga u svom životu, ali i u životima svih nas, ti ljudi su se opredelili da podrže predsednika Vučića i kao kandidata za predsednika i listu Srpske napredne stranke koalicionih partnera, upravo iz razloga što ti ljudi ne moraju da to urade. Oni su to uradili jer to žele da urade. A znate, ne možete vi nekome koji je postigao ogroman uspeh, ima i dovoljno svog novca, ima dovoljno znanja, ima dovoljno struke, ima dovoljno naučnih radova, ima sve postigao, ne treba mu vlast, da vi kažete, e sad je ovaj uz vlast jer njemu nešto treba. E, onda znate da ste na pravom putu kad svi ti ljudi podrže i predsednika Vučića i našu listu, znate da su to uradili jer iskreno veruju da je to što se radi u Srbiji dobro. I drago mi je što mogu da budem i svedok ovog vremena i deo ovog tima koji se bori za ovakvu Srbiju, jer svakoga dana kada nešto uradite i kada je to bolje nego prethodnog dana i prethodnih nedelja, a daleko bolje nego nekih tamo godina, vi onda vidite koliko se gradi drugačija Srbija u kojoj su ljudi zadovoljniji. Da li svi idealno? Ja ne želim da kažem da je svi idealno. Ne mogu da kažem sve je savršeno i sve je super. Nije. Ali da li je neuporedivo bolje i da li svake godine vidimo da je bolje? Napredak. Naravno da se vidi napredak. I treba će nam 10 godina, treba će nam 5 godina, 7, 12, 15, kako za koji projekat. Ali vi već vidite da ćemo u ovoj narednih 2-3 završiti velike projekte koji će učiniti da imamo veće plate. Vi imate i situaciju u kojoj smo mi pre samo, ja to gledam koliko je Srbija napredovala kroz samo nekoliko pokazatelja. 2012. ste imali 26% nezaposlenih u Srbiji. Od toga je nezaposlenost kod mladih bila gotovo 40%. Što znači da skoro svaki drugi mlad čovjek koga sretnete nije imao posao. Danas je ta nezaposlenost ispod 9%. Dakle, ne znam, najnoviji izveštaj Republičkog zavoda statistiku, neću da kažem ljudima broj koji nije tačan, ali znate, već ispod 9%, 8% vi dolazite u red onih zemalja koje će se mučiti da nađu radnu snagu. U nekim opštinama je to daleko manje od 4%. Vi pokazujete da ste faktički iscrpili skoro u potpunosti radnu snagu, dolaze vam iz drugih opština, dolaze ljudi da bi radili u vašim opštinama. Samim tim se povećava konkurencija. Kad se povećava konkurencija, povećavaju se polako i plate. I onda sa boljim platama, ja sam to gledao i na primjeru Ministarstva odbrane, dakle, ljudi koji su radili u vojsci za 24, 5, 6 hiljada, danas će imati 56, 7, 8 hiljada. Znate, za samo 7, 8 godina to je dramatična razlika. Dvoje u porodici ako radi, ja ne kažem da je to idealna plata, ne kažem da je to savršeno. A znate, sa dve takve plate, pričamo o tome, o najnižim vojničkim platama, dakle, ne o kapetanima, majorima, potpukovnicima ili generalima ili inženjerima već ima koji imaju značajno veće plate. Ti ljudi imaju nadu i svake godine povećavamo te plate da od svoje plate mogu da podižu svoje porodice. To je garancija. Sa tim idemo pred narod. Hoćemo da čujemo šta narod hoće, hoćemo da razgovaramo sa ljudima, da oslušnemo njihovo razmišljenje,
ali da im pokažemo da jako dobro razumemo i njihove potrebe i njihove snove i očekivanja i da ćemo to da radimo. Suština je da privreda vuče sve. Ako je dobra i jaka privreda, i ako na teritoriji baš naše opštine, u poslednjih 10 godina je, Boga mi, ne samo 10 godina i ranije, veliki broj mladih ljudi otišao odavde, tražeći posao i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i Slovačkoj, i Nemačkoj i tako dalje. Da li je u vašem programu jačanjem privrede i to da se ti ljudi vrate? Naravno, to ste mogli da vidite i kroz u periodu kada je korona počela. Dakle, od marta, aprila 2019. godine, pa u prvoj godini je to bilo izraženo zato što jedan veliki broj ljudi nije imao zdravstveno osiguranje ili mi bilo veoma skupo da to rade u Nemačkoj, Austriji, u Švedskoj i vraćali su se u svoju kuću, vraćali su se u svoju Srbiju. Danas ljudi koji su profesionalci u različitim, najviše je bilo odliva u medicinskoj struci, to je, naravno, da, svi znaju, i medicinske sestre, lekari odlazili su u Srbiju zato što su bili u to vreme, u vreme tih vlasti, užasno malo plaćeni. Završe težak fakultet ili rade težak posao, ko ne zna kako izgleda, neka ode, neka pogleda u jednoj bolnici, samo nek sedne sa strane, nek vidi koliki broj ljudi prime, kolikim brojem ljudi razgovaraju, kolikom broju ljudi pomognu. A da ne govorimo o znanju koje moraju da imaju da bi to sve primenili. I naravno kad nije bilo ni opreme, niti mogućnosti da se usavršavate, šta će ljudi ovde? Ja ih razumem. Sad vi kažete, super, ostani ovde, propadni, a ovaj mu nudi samo, ne znam, 300, 400, 500 km dalje, 2-3 puta bolje primanje. I naravno da su ljudi tada, bilo im je teško, niko od tih ljudi nije srećom odlazio iz svoje zemlje, nije napuštao i svoje majke i očeve i braću i sestre i drugove i ono što svi zovemo, da kažem, kućom, jer tamo gde smo odrasli, tamo gde smo proveli neke dane naše mladosti. Ali nisu imali mogućnosti u to vreme da se ovde ni usavršavaju, a niti da žive od toga. Onda se vremena počela da se menjuju i vi danas imate da su danas medicinsko osoblje sa srednjom školom, dakle medicinske sestre i tehničari, imaju danas veću platu nego što su onda imali lekari. Da li je to dovoljno? Još nije, ali mi stalno to povećavamo, jer pokazujemo da nam je stalo do tih ljudi. Hoćemo da jedan lekar koji danas može da zaradi, dakle, jedan lekar u domu zdravlja, specijalista, će imati oko 120-130 hiljada platu, imaće određeni broj sati dežurstava, imaće smene, imaće, može da radi naravno i ako želi i nešto drugo dopunski, ali može sa tom platom danas da živi pristojno. Ovde pristojno. Da, živi. Da li je to i da li je sve super ide, ali on danas u ovoj zemlji u kojoj su cene niže, jer to obično kod nas niko ne upoređuje, kažu da, plata je takva, da, ali koliko iznajmljivanje stana u Nemačkoj? Otiđite u Frankfurt, u Minhen, u Berlin, pitajte koliko je iznajmljivanje jednog pristojnog stana u pristojnom delu grada, koliko je mesečno stan, koliko je hrana, koliko je sve ono što su režijski troškovi života, i izračunajte da faktički ćete vi doći sa jednom normalnom platom, pristojnom platom u Srbiji. Nije to i dalje nemački standard, ne želim to da kažem građanima, ali počinjemo da omogućavamo tim ljudima da jako blizu žive tom standardu, da mogu da odu i na letovanje. Da se taj jaz smanjuje. Da se taj jaz smanjuje. I oni vide to. Oni koji radi i privatno, ja sam dao primer onog koji radi samo za platu, bez toga da radi negdje u privatnim klinikama, su plate značajno veće. Smene, dežurstva. Dajem primer medicinske struke, kroz tu paradigmu hoću da pokažem, kroz taj primer, hoću da pokažem koliko je Srbija napredovala. Da danas medicinsko osoblje ne odlazi iz naše zemlje. Da, možda u nekim sporadičnim slučajima, podlaži sporadično iz Nemačke u London, iz Londona u New York, to je normalna migracija. Ako imate bolje ponude, to je svetsko tržište. Ali nema masovne migracije kadra više. Ljudi ne žele. Danas nama IT ulaz učestvuje sa 6-7% u bruto društvenom proizvodu. Bio je 2%. Vi danas možete iz Srbije da izvozite znanje, vašu pamet, ne samo sirovinu. I onda ljudi nemaju potrebu da napuštaju zemlju. I hoćemo da vratimo ljude. Hoćemo da im ponudimo da dođu ovde sa boljim uslovima, da se vrate, što bi rekli, iz tuđine, u svoju zemlju, u svoju grudu, da mogu da rade i... Reci mi, jeste li zadovoljni kako ide, kako je krenula kampanja, odzivom građana, i možete li kratko ovako, šta prognozirate?
Šta mislite da će se desiti 3. aprila? Ja dobro osluškujem građane, bavim se dugo ovim poslom i znam koliku podršku imaju prema predsedniku Vučiću, prosto njega doživljavaju kao apsolutnog, sa pravom, garanta mira, stabilnosti, jačanja, rasta ove zemlje. I kao sve ono što je pričao i ispunjavao, kao sve što se dešavalo, ljudi vide da će to tako da bude. Zato podržavaju predsednika Vučića jer vide da je to garancija da ćemo živjeti u jednoj zemlji koja će sutra biti bogatija, koja će sutra, kad kažem sutra, mislim bukvalno sutra, sutra će imati neko novo radno mesto, pa i ovde u ovoj opštini, da će imati malo veću platu, da će imati lokalna samouprava malo više prihoda, pa će moći malo više da asfaltira, pa će deca imati malo bolju školu i sve napreduje. I to se dešava pred vašim očima. To nije sad, bit će za 20 godina. Ne, bit će već narednih nekoliko meseci, pa ćete sledeće godine imati više, imat ćete, da kažem, još više. I onda to kampanja više nije... Nije to nekih meseca ili dva dana u kojima vi treba ljude da ubedite nešto u što oni ne veruju. Ne, vi samo predstavljate rezultate ljudima i kažete im ti rezultati su garant da hoćemo da nastavimo da se borimo u novim projektima. Jer mi imamo ideje, ali hoćemo da saslušamo i ono što vas muči, što vi smatrate da su prioriteti i da zajedno napravimo te rezultate. I ja verujem da i pobeda predsednika Vučića i naše liste garantuju da će takvom vrstom politike Srbija nastaviti da jača i da raste jednom pametnom politikom mira i stabilnosti i ekonomskog rasta. Ja namerno neću da vas pitam ništa vezano za našu opštinu. Sutra predsednik Vučić dolazi, verovatno će, neverovatno, siguran sam u to, otvara fabriku, govoriti o tome. Vi dobro poznajete našu opštinu. Ja znam, bili smo, ja kao novinar, vi kao ministar unutrašnjih poslova tad, nažalost, u teškim vremenima. Poplave, migrantska kriza, kamionđije, one na granici. Dobro, ljudi treba da dođu tad kada je teško. I sve smo to nekako prebolili. Kada je lako, vidjet ćemo se, to nije teško. Ja vam želim da opet dolazite kod nas, da što češće dolazite, ali u lepšim situacijama nego tad što su bile koje sam navio. Evo prve prilike sutra za predsednika da pokaže koliko razmišljamo i o svakom delu naše zemlje, koliko hoćemo da se zahvalimo ljudima za njihovu podršku i strpljenje, zato što su verovali i u predsednika Vučića i u Srbiju. I ja verujem da će tek vidjeti koliko Srbija može neke da iznenadi, a sve nas da obraduje u narednom periodu. Da ovo u Ukrajini prestane što pre. Dao Bog svaki sukob da prekine. Da prekine. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste došli i bila mi je čast sa vama razgovarati. Hvala vam. Živjeli.